Jedan solidan broj naših mladih sugrađana, njih preko 30-ak, odlučilo je da uzme učešća u nacionalnom projektu Coca-Cola podrška mladima, gde mladi od 15 do 33 godine imaju prilike da usavrše svoje veštine, da porade na sebi i da spremni potraže novi posao. Nadežda Đorđević je predavač narednih par dana, družit će se sa našim sugrađanima. Kako su zamišljene radionice, čućemo od nje. Pa evo, za početak, ovo je jako jedan lep projekat. To je internacionalni projekat Coca-Cola koji Coca-Cola HBC Srbija već treću godinu za redom organizuje ovdje u Srbiji. Inače, internacionalni projekat se sprovodi u 27 zemalja, a mi ovdje u Srbiji u 20 gradova. Ovaj projekat je prilagođen uslovima i lokalnim uslovima i potrebama naših ljudi u Srbiji, naših mladih. I svrha jeste da im pomognemo da steknu veštine koje su im potrebne kako bi se što pre zaposlili ili našli stručnu praksu. Ovaj projekat je zamišljen kroz set radionica na razne teme, trodnevna je radionica, neke od tema su veštine komunikacija, prezentacione veštine, poslovna komunikacija, kako napisati CV, kako se pripremiti za razgovor za posao i ostale teme. Šta je početna tačka radionice? Od kog momenta mlad čovjek krene da se oformljava u profesionalnom smislu? Pa već kad počnu interesovanja čime će da se bavi, tada kreće i neka potraga za tom karijerom i to oformljavanje u tom poslovnom smislu. U odnosu na dosadašnje iskustvo, šta je to što mladima u Srbiji nedostaje i šta je to na čemu bi oni sami trebali da rade? Pa ne bih rekla da im ništa ne nedostaje, već da bi bilo super da pospeše malo praksu, praktikovanje, vežbanje ovih stvari, pripremu samu, što jeste cilj neke ove radionice, da im približi kako to izgleda kada se oprobaju u poslovnom svijetu. Na koji model rada najbolje reaguju? Šta im najviše odgovara? Praktični primjeri, neki razgovori između njih ili samo učenje, predavač priča, a oni slušaju? Definitivno praktični primjeri, jer tada mogu da osete baš to kako je. Mi ćemo ovdje imati demonstraciju, na primjer, kako izgleda biti na intervju, bit će i razni praktični primjeri kako napisati CV, šta uraditi, sami će to uraditi, napisati motivacioni pismo i ostale neke vežbe koje će biti baš praktični primjer. Još jedno pitanje vezano za samo iskustvo do sada. Koja im je najveća dilema kada se spremaju za prvi razgovor pred posao? Šta obući, šta reći ili da li je dovoljno dobro CV? Sve zajedno. Ne postoji dilema, apsolutno im je svaki detalj važan u tome i do sada su pitanja bila razna za svakakve detalje, i šta obući i kako se ponašati i šta reći, šta smijem reći, šta ne smijem reći i na koji način.